napraviš Twitter. Znam da sam pričao o tome, napravio sam Twitter, da napraviš, da, ali nemam vremena da ga ono aktiviram kako treba. Ne mogu da uđem u Boga šablon. Boga mi, vidio sam šta pišu. Bolje onda ni nemoj, šali se. No dobro, šta imaju pravo da pišu. Šali se, ali pročitat ćemo naravno šta kažu Twitteraši, znati sami, hashtag Narod pita, gledat ćemo, čitat ćemo, pratim se, nemojte da brinete. Ali hajde da čujemo ko sad poziva naš broj telefona. Dobroveče, želimo kome? Dobroveče, baba Milunka ovde. Baba Milunka? Ili ona što je Dejan pominjao ili... Pa, zaprozvao me pa rekao, ajde da se ja... O, pa Boga mi ste brzo dobili vezu. A recite mi, dakle ste? Pa, tu sam između Zemuna i Krnjače. Ove, Zaga je na vezi. Između Zemuna i Krnjače? Tako je. Pa svašta nešto spada tu, u taj opsek tu. Aha, Duna, dobro, lepo. Izvolite. Dobroveče, zadovoljstvo mi da sam dobila vezu, naravno. Pozdrav Dejanu, pozdrav Sandri. Pozdrav. Pozdrav. Nisam, pratila sam Zazugu, naravno, nijedno od vas dvoje mi nije bio favorit. Imala sam neke svoje favorite, nažalost više njih, pa nikako da se odlučim, ali svako je dobio glas. Pa sve je ispalo onako kako verovatno treba da bude. Dejane, što se tiče ove... situacije sada sa Sandrom. Ja sam takođe blizanac u horoskopu i znam kad hoću da muljam, mogu da pričam 300 sati, a da niko ništa nije ukapirao što sam trebala da kažem. Tako da mi se to onako sad već kao nekoj starije ženi uopšte ne sviđa, jer osim što mi se to ne sviđa, moram da ti kažem, ne sviđa mi se ni stav tih muškaraca u zadruzi da pljuješ sve, zapravo kao hvala za ono, ali ovakvi ste, onakvi ste za većinu žena. Ste imali taj stav. I ti i još neka gospoda, zetovi i ostali. Opozor zetka. Tako da, to je to. Što sam imala da kažem za Sandru, samo jedno pitanje. Da li si zaista poverovala da je Dalila sa Anđelom na onim snimcima sa njenog Instagrama? Da li ti je uopšte to palo na pamet? Mislim, jer to stvarno je onako toliko... nemoguće bilo uopšte. Ne, e, gospođo, znate da mnoge stvari su bile na izgled nemoguće u zadruzi, pa si ispostavila da jesu. Tako je, to sam htjela da kažem, mnogi su stvari bile na izgled nemoguće, ali mi je to stvarno iskreno, onako van. Iskreno nisam poverovala, nisam ni razmišljala, jer više to, odjedan put je samo krenuo inbox da mi kreće sa nekim dokazima, pa su ljudi onako zaokruživali flomasterima sat, pa ne znam, krgicu na prstu, pa ne znam, ovaj položaj, pa ova butina, pa ovo, pa ono. I toliko sam toga se nadobijala da sam ja samo rekla, ma nema šanse, jer sam negde otprilike znala, neko mi je rekao, ne znam ko, da se on zapravo ono uopšte ne nalazi u Srbiji, a znam da je Dalila te večeri bila gost ovde u emisiji. To je negde u Italiji ili ne znam gde je. Da, tako da nisam poverovala u smislu da je to, međutim kao... Hipotetički, kada bi to bilo? I onda je bilo kao, hipotetički, a kada bi to bilo? Ja sam rekla, evo, ja ne mogu ništa da tvrdim, ja čisto sumnjam da je to tako, ali ako je to tako... Mislim, Bože moj, idemo dalje, pa nemam ja ništa niti sa njim, niti sa njom. Tako da, samo sam u tom smislu rekla, i taj komentar je bio, na kraju sam čak i na svom storiju rekla, svima se izvinila i rekla da je stvarno više dosta te teme što se mene tiče. Ne zanima me s kim će biti Dalila, s kim će biti Anđela, da li su zajedno, da li nisu zajedno, stvarno me ne zanima. Da kažem da sam posumnjala i da sam odmah iste sekunde rekla, ma da, to je on, 100%. Ne mogu da grešim dušu i da kažem, ali, znaš, ono, milion nekih... Ide, informacija, kao, da li je moguće da si toliko glupa kao da ne veruješ? Ja sam pomislila, pa vidi šta se sve izdešavalo. Ne mislim samo na Anđela i Dalilu, nego generalno šta se sve izdešavalo. Više mi ništa nije... Kad sam videla Viki i Marka Osmočića u kolima, od tad mi je sve moguće. Ali opet kažem... A onda, ne znam da li si informisan, o tome ćemo pričati zajedno svi kasnije, a onda Viki i Taki... A onda Viki i Taki, da. Taki, Taki, da. Tako da što se toga tiče, samo u tom smislu mi je bilo negde... Samo u moje kući nije. Znači, nije da mi je bilo sumnjivo ili ono sad kao da sam stavila prst na čelo i krenula da satima razmišljam o tome, jao, pa da li je moguće, pa da li je ovako... Ne, prošla priča, pomislila sam ovako, stvarno me ne zanima, iskreno. Evo, gospođo, moram da vas pitam, je li imate još neko zapravo pitanje za Sandru ili za Dejana? Darko, zadovoljstvo mi je da si ti napokon tu s nama. I samo, ako mogu da prokomentarišem kratko, znam da imate 300 ljudi koji čekaju i ko zna čega još, Twittera i ostalo.
Kažite. Dejane, da li mi... Ne Dejane, pardon, izvinjavam se. Dejane, samo pozdrav za tebe. Sandra, da li misliš da treba osobu od 21 godinu da nazivamo dete? Dete, pa dete, pa jadno dete. Ne mislim. U bilo kom kontekstu. Ne samo muškarci, nego i žene i sve. Dete, jadno dete. Mislim. A na koga mislite kada kažete? Na koga mislite, tačno, pa ću vam reći. Mislim da to jadno dete koje je pobedilo, onako, svaka čast, ja kažem. Ali toliko smo negde zaglavili sa jadno dete, znači jedno dete koje nije bilo svesno 5 godina, pa će verovatno za 5 godina... Ne, nije niko rekao jadno dete, nego su rekli šta je on tad znao 21 godinu. To tako povrediti ženu. Nije niko su govorio, sam nezreo. Iskreno da vam kažem, ja čak nisam ni rekla nikada u životu da je on bio nezreo, niti sam se mešala tada kad je ta tema bila u pitanju, da li je on bio 5 godina negde ovakav ili onakav ili kako je živeo, čak si i u taj deo njegov nisam mešala. Da li sam imala svoje mišljenje? Da, naravno imala sam, nisam ga iznosila. Ne smatram da je bio dete, i ne smatram da je Dejan, s obzirom sa inteligencijom koju on posjeduje, koju on ima i ovako kako sada izgleda, ove nije on bio dete ni za 16 godina. Tako da vrlo on dobro zna šta radi. A drugo, ne bi se izdešavale sve one stvari sa Dalilom, znate ono sve ono što je on popamtio za tih 5 godina, sve one istine koje je izgovorio o Dalili, da je on baš tako bio dete. Tehte je nosio sa sobom, zapisivao sve. Da je on baš tako bio dete i da baš tako nije znao šta radi, mali, tužan, jadan, mali dete. Ja sam za uvek mamina beba. Svi ćemo, ti kad budeš imao 60 godina, bit ćeš mamina beba, tako da to je negdje normalno. A što toga tiče, ne sumnjam ja i nijedne sekunde ga nisam nazvala jadni mali Dejan. Jedino što sam rekla kada je njegova pobjeda u pitanju je da je zasluženo. Da li se meni to sviđa, da li ja to volim, da li mi je srce na mesto i ovako onako, to je apsolutno nebitno. Ja potpuno razumem ovim, ja živim u Srbiji, na kraju krajeva radim u jednoj ustanovi gde dolaze ljudi da traže nekakvu pomoć, pa onda znam kako Srbija može da glasa, naravno, svi smo usveljeni kad smo ostavljeni, tako da i jadni smo, tako, pogotovo kad imamo Dalilu za partnera, jer nekako se vidi koliko... Ma naravno, gospođo, mi smo svi bili jadni nekad u životu, ali evo ja vam sad kažem, ja ne smatram da je Dejan bio jadan i da je bio dete sa 21 godinom. Možda nije baš znao sve šta radi u smislu kada su tako neki odnosi u pitanju koje ne bih da komentarišem, ali da je znao šta radite kako jeste, pa mi se oženio. Da, naravno. Pozdravljam vas, pozdrav Zarko, pozdrav svima, hvala lepo i... Vidimo se uskoro u Zazruci 6. Ulazite, jel da? Naravno! Nisam znao, eto i neke ekskluzive iza mene, što da ne. A to ja sama sebe ubacujem, pa kad bude stvarno bilo teško, meni će biti. Pa nema veze, vidim ja, super biste vi bili tamo. Tako da, zapisat ćemo tamo broj, izvući ćemo. Dogovoreno. Da, vidimo se i pozdrav. Ako budete želeli, pozovite nas ponovo. A, da li ste sad spremni na Twitter? Za Twitter zapravo. Hashtag Narod pita, ja sam izdvojio nekih 10-ak koliko sam uspio da pročitam. Ovo ostalo ću...